glavne, probat ćete ovako, znači ovu. Znači gledajte, glavne, ovu. Znači ćemo iz mesta. Da sad bez druge ruke i sve. Ovu. Jer nemate vremena, partner mora dođe i drugom rukom da vas udari. Zato mora, postoji mogućnost da ovo veoma lako izvučete. To ne možete da izvučete ovako. Jer ako ste mnogo jači, zašto? Zato što se partner otok ovako zatvara u vaše šake. Da biste se izvukli, treba se izvučete tu između palca i kaži prsta, tu je šaka najslabija. Šaka je najjača između malog prsta i palca. Najslabije između palca i kažiprsta. E sad kako? Morate vaš lakat da pokrenete ka partnerovoj podlaktici. A glav da okrećete na dol. I tad se ovo veoma lako izvuče. Ako biš čvrsto, ako vučete ovako, čak i dolo uvatite, vučete veoma je problematično, a nemate vremena. Razumete, jel? Ovo mora da vam bude veoma lako. E sad, pošto ne želim za sada da njegova ruka bude slobodna kad ja izvučem moju ruku, kad ovo izvučete, ova ruka prihvati. Razumete, ali? Da vam ta ruka za sada ne bi pravila ruka. I to sve radite dok izvučete. Pravite. Koja mu dođe kroz glavu. Znači, uradite ovo, dođete ovde, naravno jer mora da bude mnogo dublje iza njega, ali da biste videli i pokušavate ovom rukom da uradite ovo. Baca ga ta ruka, baca ga to što potonete kukom, znači ruka stoji sa laktom dole i ravnom dole, i onda tonete kukom. Znači posle ovoga, kuk tone. Gledajte, odavde, kuk ga baca, da li vidite? Probajte, uhvatite posle izvlačenja. Međutim, kada je iskretanja, prvo je usmerenje u njega, da li vidite? Tako da za trenutak ona ne može da krene dalje od mene. Razumete? Znači nije ovo. Ono uđe. Nego je ovo. U formi trougla ka njemu. A onda je od njega izvlačenje ruke. Gledajte, njega, od njega, vidite, kad odem od njega, njemu se telo podigne ovako, pošto je njegovo usmerenje, čekajte, pošto je njegovo usmerenje je tamo, razumete, no? Kada, kada on krene ka meni, ja krene ka njemu, ja izazovem jače njegovo usmerenje ovamo i kad moja ruka krene u njegovom smeru, to ga diže, znači gledajte. To je pol. Dok vaše telo klizi, gledajte. Laka dole, tamo dole, pravite. Samo ili hvata, pa udar drugom rukom. Znači, šta možete probati da partner hvata, pa da udara drugom rukom. Znači, jer on ne može da stigne da... ...savati se uvode. Pravite. Kad postavimo da je držao i da ste izvuk. Ako uradite ovako, pa ovako, onda će partner da se čuva u drugu ruku. Gledajte, i ako uradite odavde ovako, pa ovako će vas zagledati. Normalno, bez obzira da ste ovu ruku uhvatili ili ne. Vaša ruka treba da ide putanjom gde on ne može se sačuvati. Znači, posle izvlačenja, ta ruka ide duž njegove ruke i odavde ide tamo. Tako da on, ako proba da se sačuva, ne može da se sačuva. Ta pozicija se ne razlikuje od pozicije da partner dolazi mu necud. Znači, način kad hvata, vidite način dolaska, se ne razlikuje od mu necud. Osim što je ovdje drži pesticu, a ovdje partner. Tako ćete probati istu tehniku ovako. Ne zaboravite, kada u partnera, od i do. Broj.
большая дистанция, и партнер прво хвата за руку, на едно на другу сторону, а онда иде му не цуки, на другу сторону и радите за цуки. Не можете да басите партнера, ако стоите овде, и сада идете там. Ovako gurate partnera, da ste ispred njega. Znači, vaša osa nije ovde. Vaša osa mora prođe pa ovo je partnerova osa bočna i centralna, ali morate prođete partnerovu osu. Kada dođete do ove pozicije, nije tamo. Jer ako idete tamo, ono hoda, to je normalno. Što bi neko pao. Kad prođete osu, ovo je tonete kukovima, dole, dole, i ovu nogu privlače. Ovako vam gravitacija pomaže, ovako vam gravitacija ne pomaže. A, još jedna stvar, da možda ne biste udarili jedan drugo po nosu i po zubima i tako da je u slučaju neke nepažnje, najbolje bi bilo da vaša ruka prođe pored partnerove glave preko partnerovog ramena. Tako da, to sad možete da uradite i ovako, znači vi opet papet morate imati. Partner ide dole, zna kad bi išao preko glave, da pada dole. Sasvim sve ono da li mu je cuki.